Dragi farmeri, kako Ljuba ovonedeljni gazda, a svi znamo da je ona posvetila svoj život vežbanju, kao i koliko je to zdravo, odlučili smo da tokom njenog gazdovanja uvedemo obaveznu jutarnju gimnastiku. Svako jutro, stvarno ste ludi, svako jutro ćete biti obavešteni o vremenu kad treba počne čas vežbanja. Vežbaćete na polju, a Ljuba će vam pokazivati vežbe koje treba da radite. Važno je da vas ona tokom narednog perioda nauči da vežbate pravilno, ali isto tako bitno da ne dozvoli da bilo ko izbegava vežbanje ili zabušava na času. Smatraćemo gazdinom krivicom ako se bilo koji farmer ne bude trudio ili ne bude prisustvovao času, a na gazdi je da pronađe način kako će vas sve motivisati i naterati da svako jutro vežbate. Napominjemo da će ove nedelje ponuda na pijaci, žurka, ali i sve ostale nagrade zavisiti od vašeg celokupnog odnosa prema zadruzi i prema zadacima. Vaš prvi čas vežbanja treba počne odmah nakon čitanja. Super je što smo se probudili ovako rano, da je bio bilo ko drugi, da je bio Era, onda bih verovatno napravio problem, ali pošto je Ljuba ne bih mogao da odbijem nijedan zadatak. Pa nisam bio ljut, poznato mi je to vježbanje i ja sam ustao i rekao se no problem i tako. Mogu ja nekima da pomogu? Ajmo na mene unazad. Šta znam, a? Ne brinaj. Osjećam svaku čujem svaku koščicu. Ajmo napred. Košćamo vam? Da. Ali moram njim nazad da bi došao napred. Jutrošnje vežbanje je stvarno originalna ideja zadruge, ali s druge strane smatram da je to super. Pogotovo što smo ranije mnogi od nas pričali kako da osmislimo neki jutarnji trening, ono. I vidim da su svi bukvalno u roku od 5 minuta zaboravili to mrštenje od buđenja i sve ostalo. I ja smatram da smo se lepo proveli, ali i da je korisno. Pa vežbanje je hit. Znala sam ja da će sa dolaskom Ljube na ovu poziciju gazdarice da bude nekih specifičnih stvari i zašto dobro. Vežbanje je u njenom duhu. Prijelo je, iskreno da vam kažem, prijelo je, eto malo da se razrmamo. Onako svi smo škripali, naročito one ramene vežbe. I tako, sad vidjet ćemo da će to biti praksa svako jutro. Ajde drugo! Šta mi kad pišali nije? Ma treba ni pati. Ne znam u koju sam do sada išao. Desno po levo. Jako mi se svidalo ovo što smo jutros odradili vežbe, uopšte mi nije naporno i voljela bi da je tako svaki dan kad je lepo vreme, naravno, samo da nije kiša. Ne, nije mi bilo naporno jer privatno van farme vežbam, ali se ne budimo ovako rano. Trenirao se karate, došao sam na plavu. Bravo! Do plavog bosta. Pa lijepo mi je bila fiskultura jutros, stvarno mi se sviđala bila. Pa nisam baš gledao ko je zabušavao, ko nije, više sam se fokusirao na ekranu koji je bio najzanimljiviji. Ajmo 2 na kruga ko na početku i razgibali. Ajmo. Ja ne mogu ni odjeti. Ajde. Ajmo. Koji? Ne mora trči. Vezam jednoga ovdje. Čas jutarnje gimnastike je gotovo. Mislim da je to odlično što se tiče kondicije i zdravlja. Ali zato posle ove fiskulture i ovog razgibavanja jutarnje i svi su u komi u krevetu. Niko ne traži ni kafu, ni doručak, ni mleko. Komate